Volkov, Račić, Pešić, Pešić, Pešić. I prilika možda je Crvenu zvezdu, jer to u samom finišu prvog poluvremena da možda stigne i do dva gola prednosti. U ruku je sada dobio udarac Pešić. I još jednom mora da se ukaže pomoć. Evo vidite ovde tragove na ruci Aleksandra Pešića od krampona. Može dodavanje Crnomarkovića. Jovičić je ostao na zemlji i na kraju Kanga šalje ovu loptu u aut kako bi se Jovičiću ukazala pomoć. Gledamo još jednom šta se desilo, duel Drinčića i Jovičića. Onda je usledio prekršaj, Jovičić na zemlji. Dve sezone odličan je bio u ekipi Javora. Jovičić ljut, izgleda da ne može da nastavi utakmicu. Gledamo još jednom šta se desilo, duel Drinčića i Jovičića. Gledamo još jednom šta se desilo, duel Drinčića i Jovičića.